Aco, dobrodošao u Pirot. Bolje vas naš. Sad ću biti iskren pa ću kazati ono što, ja sam obično novinar koji kaže sve što misli. Kada se razgovaralo o tome da dođe Aca Kuzmanović I kada je on najavio da bi doveo neke igrače, ja sam pozdravio kada je rekao da bi Aca Stojković trebalo da doće. To je prvi deo. Drugi deo, da pratim naravno tvoje igre. I da sam se nekako najviše pribojavao tebe I dok si igrao za Sinđelić I dok si igrao u Timoku, jer te smatram dobrim igračem I mene je lično kao Piroćancu, kao čoveku koji 37-8 godina prati Radnički I radi prenose, dakle, iskreno ću ti reći dobrodošao u Pirot. Hvala, bolje vas našao. Pa šta da kažem, drago mi je što jedan takav sportski radnik ima mišljenje o meni I nadam se da sam došao u pravi klub. Mislim da nisam pogrešio uopšte I za sada je sve korektno I trenizi su korektni, tako da se nadam da će tako da ostane do kraja. Dobro, tebe ne mogu za utisak da pitam jer si tek prvi dan, ali sigurno znaš dosta o Radničkom, znaš kao protivniku do sada. Da, da, pa znam dosta, znam da je uvek imao kvalitetnu ekipu, uvek je bio u vrhu tabele I uvek bio nezgodan rival. Dakle, nešto slično, ja nisam volio I strepeo od tebe kada si igrao za protivnika, pretpostavljam da ti nisi voleo Radnički kao rivala. Pa iskreno nisam, zato što sam znao da je uvek jako tvrd protivnik, neugodan I uvek dobar I dobri navijač I sve kod kuće kad igra u Pirotu, tako da uvek sam se ja malo plašio tog susreta kad sam god imao s njima, ali dobro. Nećemo se vraćati mnogo, ali ću morati to da kažem. Van fudbalske stvari, ti si u toku, su zaustavile da Radnički bude prvi prošle godine I to ostavljamo kao prošlost, ali ću te pitati sad na prvi pogled, mada se vi igrači međusobno znate, imamo li vojsku da dobije ovaj rat? Naravno, 100% sigurno to da imamo ekipu da bude prva u Srpskoj ligi I nadam se da će to I da se ostvari do kraja ove godine. Znaš trenera, znaš većinu igrača? Znam sve igrače, uglavnom s nekima sam I igrao, trenera odlično poznajem, odličan trener, stručnjak, tako da mislim da je prava ekipa na okupu. Aco, dobrodošao u Pirot. Bolje, znaš.